vrtići moji, Teslini znanjoni, mali veliki heroji, svako novo znanje, nova je magija, čuva znanjona, biću zadno i ja. Elektrikus, simbolikus, numerikus, bionikus, Teslini znanjoni. Tajna, užina! Moj omiljeni sendvič. Prijatno. Ne! Bar u Teslandiji neću biti gladna. Ovo dete jede ko mećava. Nećeš, Vala, to je moj sendvič. Brzo, Teslandija je važnija od sendviča. Stvorenje nepoznato, pristup zabranjen. Ma daj, sad me već znaš. Zec, odobren. Kakav zec? To je bio tigar! Kaže zec odobren i to za onakvog tigra. Pa dobro, ili leopard. Ovamo, dođite ovamo. Kako je znao da smo mu iza leđa? Tako što ste morali da uključite dugme, zar ne? Ali kako je znao da ću ovo? Da pitaš. To se zove logičko razmišljanje. Da skratim priču. Tajna. Potrebna si Teslandiji. U šumi brojeva jedan cvet je izgubio boju. Mogao bi da se osuši. Danas jedan cvet, sutra ceo svet. Bez biljaka ostali bismo bez hrane i bez kiseonika koji udišemo. Samo ne bez hrane. Da biste razrešili ovaj slučaj, u pomoć vam šaljem novog znanjona. Ovo je Bionikus. On razume živi svet. Rešavajte problem. Ovo je radijantno alarmantno. Bika, bika. Wow, ti ćeš biti bika. Još uvek ne liči na tigra. Pa dobro, ne može se reći da je izgubio boju. Samo je sada siv. A da promenimo naziv ulice? Siguran sam da bi Tesla bio oduševljen. Dobro, priznajem, glupa ideja. Pitaćemo biku. Bionikus spektakulum! Varga petalis? Jel može prevod? Ja govorim samo engleski. Ma to je ime cveta. Cveće ima imena na latinskom, znaš to valjda. Jel ima temperaturu? Kašlje? Kija? Kaže da je gladan. Imam ja sendvič. Pardon, imala sam sendvič. Misliš valjda stvarno da cveće jede sendviče? Pa naravno da ne. A čime se cveće uopšte hrani? Fotosintisajzerom? Biljke koriste sunčevu svetlost da bi pravile sebi hranu. U isto vreme stvaraju kiseonik. To je fotosinteza. Znači sunce? Pa drvo zaklanja sunce. To je sigurno posao za Elija. Eli, ovo drvo zaklanja sunce. Šta predlažeš? Ništa
hvala ti, drugi put. Ovo očigledno nije bio posao za Elija. Nikad nisam čula da neki baštovan živi ispod bašte. Da, znam tačno koje je to drvo. To je vrsta Magna Arbor. Izgleda da ovde samo ja ne znam latinski. Svako drvo ispod zemlje ima koren koji je veliki, otprilike koliko i krofnja drveva. I zato ga ne smemo šupati, nego ću ga ja profosati mojim tunelima. Jeste sigurni da znate kuda idemo? Kako da ne. Evo ovde, polu levo, pa polu usprdo, pa polu nazad i... Tara! Jesam vam rekao. Šta je njemu? Samo je slabovid. Krtice su slabovide jer žive pod zemljom. Pristup dozvoljen. Da, kao što sam vam i rekao, osim tunelom do kraja, pa levo i stigli smo. Kaže, to je ptica kukavica. Ne izgleda mi da se plaši. Znaš valjda da je zovu kukavica zato što kuka, ne zato što se plaši? Došla maca na vratanca. Gospođo, molim vas da me ne zovete maca. Taman što sam se preselila i da mi tek tako srušite kuću. Sramota. Jao, vaša kuća. Ne brinite, samo smo je preselili na poljanče. Poljanče? Pa nisam ja uzela gnezdo u centru grada da biste me vi preselili u neku selendru. U pravu ste, gospođo ptice, selice, kukavice. Ništa ne brinite, vratit ćemo vašu kuću. Ali kako misliš da... Lepo, presadit ćemo cvet. Ne razumem zašto je i dalje siv. Naravno da je siv. I ja ću da posivim od ove tame. Pa oblaci, oni su zaklonili sunce. Nikada nije drvo bilo problem. E, ovo je posao za Elija. Electricus Spectaculum! Tajna, još jednom ti hvala što si spasila Teslandiju. Nadam se da si naučila i još nešto novo. Suncete, suncete, tete, suncete, suncete, tete, suncete, suncete, tete, suncete. Sunce nama treba, da rastemo sve do neba, da bude sve u boji i cveće iznanjoni moji. Sunce je srećna zvezda, sve ptice pevaju iz gnezda. Hajde, hajde, sada džuskamo suncece, svi da pevamo suncece, suncece, cece, suncece, suncece, cece, suncece, suncece, cece, čaka, čaka, pika, pika, čaka, čaka, pika, pika. Sunce
znanjoni moji. Sunce, srećna zvezda, sve ptice pevaju iz gnezda. Hajde, hajde, sada džuskamo suncece, svi da pevamo suncece, suncece, cece. Čaka, čaka, pika, pika, čaka, čaka, pika, pika. Suncece, suncece, cece. Čaka, čaka, pika, pika, čaka, čaka, pika, pika. Suncece, suncece, cece, suncece, suncece, cece, suncece, suncece, cece. Čaka, čaka, pika, pika, čaka, čaka, pika, pika. A sada izvinite, imam neka neodložna posla. Tajna, zar nisi već pojela jedan? Pokvarit ćeš ručak.